Mene je ova masaža toliko opustila i relaksirala, kao da sam u nekom paralelnom univerzumu, ne znam šta se dešava, ne znam šta radi ova masaža. Čime ponovimo, kao gore nekako sve vrijeme. Ćao, ja sam Aleksandra, a vi gledate Minut za mene. Danas ćemo pričati o masaži lica kašikom protiv bora. Demonstrirat ću vam kako da uradite ovu masažu, također treba da odvojite samo vreme, 10 minuta dnevno, što nije mnogo, a neki tretmani u kozmetičkim salonima su jako skupi, tako da stvarno vas ništa ne košta da probate ovo sami kod kuće. Kažem, minimalno vremena je potrebno. Ja ću vam demonstrirati pokrete kako to ide, kako tačno ide, pošto se kreće od samog čela do kraja lica, tačnije do grudnog koša. Nije ništa teško, opuštajuće je i sigurna sam da će vam se svidjeti. Tokom vremena, što je normalno, ljudska koža stari, telo, koža lica, pojavljaju se na licu bore, kesice ispod očiju, područnjaci su sve onako dublji, također nekako koža gubi sjaj, nije to više mladalačka koža, ali ako vodimo računa o sebi, naravno ne mora tako da izgleda. Znači, koža tokom vremena gubi sjaj, elastičnost, to više nije to, međutim možemo da se potrudimo da uradimo sve što u našoj moći da nam koža opet bude prelepa. Svi posle 25. godine otprilike njima se preporučuje ova masaža svakodnevno. Ova masaža funkcioniše tako što ona podstiče cirkulaciju krvi i samim tim se vraća ta elastičnost i lepota kože, to je ona postaje onako glatka i sjajna, što ćete vidjeti. To su sve nekako nežni pokreti i jako je opuštajuća masaža. Šta vam je potrebno za ovu masažu? To nije veliki broj stvari, samo sam rekla kašika, jedna ili dve. Meni nekako bilo lakše kada sam probala jednom kašikom to da radim, vi kako god želite naravno. Onda druga stvar je čaša hladne vode i led i ulje, kokosovo ili maslinovo. Kokosovo i maslinovo ulje znate da se inače preporučuje za kožu, da je jako zdravo i za kožu i za kosu i za milion stvari. I bilo bi dobro naravno ako je to celokupna nega da imate i neku kremu za bore. Na kraju videa ću vam preporučiti jednu jako dobru kremu koja ide posle svega toga naravno. Ali ako nemate kremu, možete uraditi i samo masažu na početku, pa ako budete zadovoljni da bi to bilo još bolje, možete kupiti i neku kremu za bore. Kao što sam rekla, na kraju ću vam preporučiti jednu koja je zasigurno dobra. Evo je jedna najobičnija kašika, tako da nije previše velika i što je bitno, nema neke oštre ivice, nego onako glatka i sasvim je korektna za ovo. Izvršću ovu masažu, to je pokrete, pa ćete vi da probate kod kuće naravno. Sad ću vam pokazati ceo proces, dobro nije proces, nije toliko složeno nešto, vidjet ćete. Rekla sam ja ću sa jednom kašikom to da radim, mnogi rade sa dve kašike, vidjet ćemo, možemo da probamo i te drugi način. Znači krećemo od čela, to su pokreti na gore. Nežni pokreti, ništa naglo i jako. Rekla sam za oči, to je za područnjake, ću vam posle pokazati, za to vam je potreba zapravo hladna voda. A ovu kašiku prije ste držali u ulju i to nekih 10 minuta u toplom ulju. Tako da ko hoće može da namaže i kremu na lice, ali mislim da nije potreba s obzirom da je kašika bila u ulju. Tako da je to već dovoljno hranjivo. Živite sve vreme ka gore. Boli me ruka od ovoga. Ovo stvarno prije inače. Znači, rekli smo počinjemo od čela, ali opet rekli su da treba oko 10 puta svaki deo. Naravno, sad neću toliko, mada kako sam počela možda i hoću, pošto mi se sviđa. Znači, ja ponovimo, kao gore nekako sve vrijeme vidite. Ako želite, ovo možete preskočiti, ali ovaj deo kod obrva možete s ovim delom. Prije jako.
to su ovako pokreti lagani. Vidi se vreme otprilike ka gore tu ide, ali onda od ovog dijela idete ka dole. Samo sekund. Vidite sada ka dole treba. Također brada, ona može ovako kružno. Isti postupak je sve i za drugu stranu. A ovo što sam vam rekla za podočnjake, stavite ovu kašiku, to pre ovoj masaži treba se uradi, a možete i svakodnevno, ako ne radite ovu masažu samo za podočnjake, uradite ovu stvar, stavite u hladnu vodu ili u led kašiku ili frižider da odstoji par minuta i samo stavite na oči kašike i tako jedno 5 do 10 minuta sačekate i stvarno ćete biti onako svežiji. Jer rekla sam kako funkcioniše. Znači, zateže se koža, potiče se cirkulacija, samim tim se onako koža dobije tu elastičnost i svežinu. Evo opet možemo i na drugoj strani sad da uradimo ovo. Znači, rekli smo. Ovo malo čudno, ne ogovaram da sam ovoliko ćutala, ovoliko dugo, ali stvarno toliko prije da sam se uživala nekako. To možemo ovako, malo sa ove strane da probamo, može i ovako. Važno je da kašika nije oštra, ovo je baš onako taman za to. Znači, ne znam, ja se sve vreme vraćam na početak jer mi toliko prija. Možda sam i trebala onih njihovih 10 puta odmah, ne oko da se vraćam, to treba lepo po redu. Znači 10 puta čelo, pa 10 puta obrve, pa onda ovaj deo i tako sve. Dok se ne stigne do vrata opet. Mene je ova masaža toliko opustila i relaksirala, kao da sam u nekom paralelnom univerzumu, ne znam šta se dešava, ne znam šta radi ova masaža, ali mi se mnogo sviđa, tako da, iako nemam bore, mislim da ću da radim svaki dan ovu masažu, prelepo je. Nisam očekivala stvarno da će bude ovako opuštajuće. Da bi upotpunili cijel ovaj tretman, bilo bi dobro da na kraju svega, posle masaže, namažemo, to jest nanesemo neku kremu protiv bora. Ja sam na početku rekla da ću vam dati preporuku za jednu proverenu dobru kremu, a to je Neborela. Evo, ne znam da će uspjeti da se fokusira. Neborela je kao prvo što ona 100% prirodna, tako da to je mnogo bitno s obzirom da većina kozmetičkih preparata danas ima toliko neke hemije, ne znam nija čega, a ova krema kao prvo što pomaže stvarno protiv bora, kao drugo što je prirodna, a ima i još jednu namenu, to ima više namena, ona može biti i protiv fleka i podočnjaka, tako da nije samo za vas koji imate problema sa borama, već eto, ako neko ima neku fleku, može pomoći, a ako kontinuirano koristi. Ona se nanosi, preporučuje se 2 puta u toku dana, također treba se utrljati, nežno se utrljava u kožu, kružnim pokretima. Ona se koristi na čistu kožu, kao što sam rekla, 2 puta dnevno, može i na predeo vrata i dekoltea da bi zategla kožu. Prvenstveni cilj i jeste zatezanje kože, vraćanje elastičnosti, sjaja koži, kao naša masažica kada se
ta dva spoje stvarno je upotpunjen tretman i to bi bilo idealno. Tako da preporučujem da naručite ovu kremu, ona jako brzo stiže, možete naručiti na neborela.com, to je www.neborela.com. Ona se ne nanosi samo na već oštećenu kožu, tako da to je jedino što mogu još da dodam. Kao što sam rekla, ova masažica se radi svaki dan. Na početku je to negde minut, dva, pa sve više i više da traje to sve duže i duže, do nekih 10 minuta. Ne bi trebalo duže od toga, znači preporučeno je do 10 minuta najviše. Rezultati se mogu vidjeti posle 15 dana. Vidjet ćete i sami. Moje mišljenje je da ništa ne gubite, sasvim je besplatno. Mnogi ljudi troše ogromne pare na kozmetičke tretmane u salonima, ali to je sve dosta, kažem, i izvikano, dosta njih više radi na tome da privuče mušterija, a ti tretmani mogu da se rade i kod kuće. Tako da ovo je jedan od takvih tretmana, ovaj tretman se radi u nekim salonima, tako da kažem vam, budite sam svoj majstor i pokušajte da uradite ovo sami, ne gubite ništa. Ako vam se svidela ova tema, zapratite, to jest lajkujte stranicu na Facebooku Minut za mene i što je još bitnije, posjetite sajt Minut za mene, tu ima dosta savjeta kao što je ovaj, u vezi kose, lica, nega kosa, lica, tela i tako dalje, tako da obavezno posjetite sajt i subscribeujte naš kanal zato što ćemo nastaviti sa videima kao što je ovaj. Nadam se da vam se ovaj video svideo i vidimo se do sljedećeg viđenja. Ćao!